Pozdrav ljudi, kako ste? Evo, nije me bilo dugo, loše vreme bilo, sad je konačno malo bolje, danas je lep dan. Evo ja i Mačak se šetamo. Ne, gdje si Mačak? Ajde, pozdravi sve. Pozdravi sve, on je sa mnom stalno, išao juče sa mnom da me isprati do prodavnice i tako. Evo, malo se šetamo. Baš je hladno, ali je za divno čudo nije onako oblačno i kišovito. A ovdje da vidimo šta se dešava, neven još uvek cveta, verovali ili ne. Pogledajte koliko ga ima. A okolo imamo ove krtice i ta zemlja je super, znači nju mogu da uzmem da stavim u saksiju. Krtica tako lepo iskopa zemlju. Ajmo tamo do luka da vidimo šta se dešava. Ajmo, Mačak. Idemo ja i Mačak da vidimo. Opa, pa luk je baš dobar. Mogu da kažem da je dobar. Pogledajte. Vidite kako ga ima dosta. Evo ovdje. Mačak, nemoj da gaziš lukac. A ovdje je bio paradajz. Baš mi fali. Baš je hladno, duo vetar. Neki. Sva sam se smrzla. Vreme je za zimsku jaknu. Ovo je neka prolećna. I ovaj prsluk. Evo i ovdje krtica. Ovdje je, Boga mi, dobro izrovala. Znači imamo dve krtice u bašti. A evo i ovdje neven. Cveta li cveta. Pogledajte. Baš cveta. Evo ovdje semenkice, to će sve da se proširi. Gdje si, Leo? Gdje moj pas? Gdje moj pas? Hoćeš da se ceskaš? Ja hoću da se ceskam. Ja hoću da se ceskam. Jao. Moj pas hoće da se ceska. Kako on mene gricka. Joj, beži. Pašću od tebe. Kako si rundav sad, kako mu je krzno poraslo. On je dobio zimsku dlaku, on je sav rundav, ko meda neki. Gdje si, Medo? Evo ga Mačak. Mačak maslačak. Eto, malo smo se izigrali. Češ da se popneš na kućicu? A hoće ono njegovo da mu dohvati. Ajde. Evo ti. Ajde, hvati. Evo, sad će on to da se igra s tim. Jo, kako je lepo ovdje. Stvarno je hladno, ali je lepo. Neverovatno koliko je čist vazduh. Ja ne mogu da se nadišem. Evo su ove moje mačkice. Evo je Miki. Gore na frižideru starom. Gdje si, Dobrice? Evo ga Beli. Da vidim šta se dešava. Imam još mušmula za branje. Ne mogu da se najedem mušmula. Više su mi došle do ovdje. Svaki dan po 5-6 komada. Da vidimo. Sad su omekšale konačno. Znači ovo sve moram opet da poberem. Ja, znači, dodijele mi mušmule više. Kako je lepo vreme, ali hladno. Šta da se radi? Evo ga popeo se. Gdje moj pas? Mene vreba moj pas. Jel tako? Moj brundavi. Da imamo ogrlicu. Dobro je, ima mesta.
ima mesta. Nije stegnuta, dobro je. Ja njemu stalno proveravam, pošto je porastao. Evo ga, sad sam gotova. Sad će on mene da uhvati. Ajde, da se ceskas. Ajde, bežim, op, ne, oborit ćeš me. Pusti me. Ma ne vredi, on hoće da se igra samo. Ajmo malo još da se prošetamo tamo. Jedna ruža cveta, neverovatno. Pogledajte. Sad po ovoj zimi. Ajmo, mačak. Idemo da se šetamo malo po bašti. Odlepilo mi se ovaj đon od cipele i upalo neko lišće. Moram to da osušim sa fenom, da očistim nekako sa alkoholom i da opet zalepim, pošto se već bilo odlepilo. Ovo su mi patike, znači evo druga sezona i izdržale su. Ako imate neku obuću, znači broj 40, značilo bi mi mnogo. Imam zimske čizme, ali one su baš za onu zimu i malo su mi veće, jedan broj su mi veće i onda mi noga šeta u njima i onda mi stalno raseče iznad pete gore na članku, pa moram da lepim flastere i seče mi nogu stalno. Tako da trenutno nemam ništa od obuće, imam patike, dobila sam neke patike sa onako ravnim đonom sve, to je sve super za grad, ali treba mi obuća faktički kao ona za planinarenje. Ako imate neke tako stare čizme ravne planinarske sa tim kramponima ili nešto broj 40, možete da mi pošaljete, uvek mi je adresa dole ispod u opisu videa. Mnogo bi mi značilo, pošto mi se raspadaju ove patike, znači mogu da ih zalepim za još neko vreme, pa vidjet ću kako će biti. Tako da, ne znam šta će se dalje dešavati. Beži Leo, hoće da se igra, ajmo malo tamo da se prošetamo, da vidite kako sve super izgleda. Kako je sve potpuno drugačije sad. Kako bašta izgleda drugačije. Sve raščišćeno. Tamo kod komšije isto, ovde. Ovu travu nisam htjela da sečem, a ovo izgleda kupina. Ovde. I neka je tu. Treba da raste uz ogradu. Da vidimo šta ima ovde. Šipurak. A ovo je jorgovan. To je jorgovan tu. Njega sam pokušavala da istrebim. Ja, vidite kako su lepi ovi šipkovi. Ovo za vaznu, ali nemam ni jednu vaznu. Da imam vaznu, stavila bi ih u vaznu. Jako lepo izgledaju. Baš su lepi. Gde si, mačak? Šta radiš ti meni? Šta radiš ti meni? Ti mene pratiš u stopu, moj mačak cačak. Moj slačak. Ja isto volim da se mazim. Pa ja sam maza, jedna belosvetska maza, jedna velika maza. Evo ga, ima slačak ovde. Mačak i maslačak. Jedan maslačak. Evo ima i ovde još maslačak. Vidite kako on cveta uporno. Prošle godine, sećam se za Novu godinu, kad sam kopala baštu, znači bio je 1. januar. Ja izašla, nije bilo snega, nije bilo ništa i okopavala sam tamo gde sam napravila onaj haos. Posle nisam mogla da izravnam, sad sam to izravnala. I sad će tu biti super bašta. Ja se sećam tada 1. januara,
bilo je toliko procvetalih maslačaka, oni u sred zime procvetao. Neverovatno. Tako da eto, priroda je uvek sa nama, živi i uprkos vremenu biljke su uvek tu. Trava je uvek tu i ako pada sneg, uvek je tu. Jel' tako, mačak? Jel' tako, lepi? Tako, što se tiče posla, ima nešto na pomolu. Ja se nadam da će to početi, preko ove moje drugarice sam nešto našla. Ali opet sam na čekanju. Do tada, ko može da mi pomogne sa donacijama, znači uvek dole u opisu videa imate moje podatke, znači možete mi poslati donaciju, jer svaka donacija mi mnogo znači. Sad za ovaj mesec sam imala, znači što sam podigla nešto novca od YouTube-a, ne znam kako će dalje ići. Znači ja ću se truditi da snimam, imam sad još ovaj kanal jedan na kome ću da radim, ali to treba jedno dobri godinu dana da bi taj kanal uspeo. To što sam ja uspela sa ovim kanalom, to je čista sreća, znači bilo je samo odjednom se to desilo. Ali što se tiče kanala sa astrologijom, znači na to ću morati malo da pričekam, jer mora mnogo da se radi oko njega. Znači sad trenutno zapisujem šta mi sve pada na pamet, pravim plan kako će to izgledati, pretražujem po starim papirima, po internetu isto, gledam kako da sklopim rečenice. Tako da bit će od tog kanala nešto, ali do tada imam samo ovaj kanal, a ne mogu sad zbog vremena svaki dan da snimam. Tako da nadam se da će nešto biti. Joj, curi mi nos. Sinusi mi odmah prorade. Baš je lepo ovde. Tako da svi vi koji možete na neki način da mi pomognete, jako bi mi mnogo značilo. Znači držim se, gledam da preživim kako god znam i umem. Znači gledam da se koncentrišem, da budem što pozitivnija i da što više radim oko tog novog kanala. Ali eto tako. Evo pogledajte baštu iz ovog ugla. Vidite koliko ima ove trave. Ovo je ona trava što nije moglo trimer da pokosi, jer je jako gusta. Vidite kako je gusta. I kako izgleda sada na jesen sve. I samo neven, neverovatno. Neven i maslačići. Neven. Imam krticu ovdje, videla sam tamo dole, znači i tamo gore imam 3 krtice. Komšinica mi je dala bila jednu biljku, kaže da tera krtice, međutim ja tada nisam imala ni motiku ni jašov da je zakopam, pa morat ću da odem do komšinice da uzem još jednu tu biljku, pošto to kod nje raste na kraju bašte ko korov. Kaže da ta biljka tera krtice i ona je baš čuva. A da vidimo ovdje šta se dešava. Ima li neke naznake od blitve? Nema ništa. Ona će verovatno na proleće da nikne. Sad nema ništa. Ali kakve je ovo detelina sa tačkicom? Pogledajte. Ima neke tačkice. Stvarno ima različitih biljnih vrsta ovdje, znači neverovatno što sve može da se nađe. Evo i ovaj korov je procvetao. Izgleda ko maslačak, ali nije maslačak. Slična biljka. Joj, baš je lepo napolju. Samo da je toplije, sad bi sedela ovdje na stolici. Ali ne mogu da vam opišem, znači, koliko je čist vazduh. Kao da sam na planini. Znači, neverovatno. 20 km od Beograda samo. Neverovatno.
Znači, samo malo izađite iz grada i vidjet ćete neverovatnu promenu. Vidjet ćete koliko je sve drugačije. Ja se uopšte ne kajem što sam došla ovde i nisam bila spremna na ovako stanje stvari, da moram toliko da se borim. Znači, evo, vidite kako mi je zinula patika, vidite kako sam prljava. Ne mogu da se operem, ne mogu da operem stvari, ne mogu ništa. Totalno sam zarobljena. Znači, niti mogu da se zaposlim negde, da radim, jer sam sva prljava. Ne mogu da održavam higijenu svaki dan. Čistim kuću, borim se, sređujem sve nešto, ali opet sam na istom, kako god okrenem. Tako da, ovo je ovde velika borba, ali se ne kajem što sam došla ovde, zato što za moju dušu i za moju bolest, znači koju ja imam, psihičke tegobe, ovo je pravi lek. Jer ja od kako sam ovde, ja se osjećam mnogo bolje. Mogu mnogo više toga da postignem. Bukvalno se osjećam svaki dan sve bolje i bolje. Neverovatno. Ali eto, nekako sam mirnija, stabilnija. Naravno pijem terapiju, ali opet i na početku moje terapije ja nisam bila stabilna. Ja sam išla ko muva bez glave, znači, a sad mogu da kažem da sam na korak tome da budem sve normalnije. I zato ovo sve znači i leto, i jesen, i zima, i proleće. Sve donosi neke blagodeti koje pomažu čoveku i svakim danom sam sve bolje i bolje. Tako da ja se nadam, znači čekamo 22. decembar, to suđenje, da vidimo šta će biti za vodu. I ajde da se pozdravimo sa Leom, vidite kako on šnjuva. Popne se gore i spava na kućici. A neće da uđe u kućicu. Nećeš u kućicu. Što nećeš u kućicu? Što voliš tu gore? A? Šta ti tu gore lepo? Joj, debeli jedan, kako mu je rundavo krzno. Kako sam sav rundav. Ja sam sav rundav. Ja sam jedan rundavi pas. Kako sam porasto, kako sam sve dobio dlaku lepu zimsku. I on i mačak. Njemu je super. Ne morate da se brinete za njega. Znači, on je dobio zimsku dlaku i to će biti još rundavije. Znači, i on i mačak da podnesu ovu temperaturu. On jako dobro podnosi ovo sve. Tako da, ljudi, eto, malo smo se prošetali. Videli smo luk. Luk je ok, da kažem, raste. Hvala vam svima što me gledate, što ste uz mene. Ko može da mi pomogne, hvala vam veliko. Lajkujte, subscribeujte i kako se zove, pa se vidimo u nekom drugom videu. Ljubim vas. Pozdrav, vum!